Poštovani gledalci, pratite jutarnji program televizije Mosnet i nastavljamo emisiju, kao što sam najavila, jednim gostovanjem. Evo je ovako da najavimo, krajem prošle godine grad Prokuplje potpisuje memorandum o saradnji sa fondacijom Ana i Vlade Divac u okviru kojeg je formiran i omladinski odbor. I s tim u vezi, dakle, koji je cilj projekta i svrha samog pomenutog odbora, danas u gostima Dejan Kostadinović, savjetnik za omladinu i sport u lokalnoj samoupravi za mlade. Dobro jutro i dobrodošli. Bog dobro dao. I češće da nam gostujete. Nadamo se bit će prilike. I članovi pomenutog odbora, Nina Vidojković. Dobro jutro, Nina. Nemanja Ilić. Dobro jutro, poštovanje. I Filip Rajić, je li tako? Dobro jutro, dakle, svima. Lepo, evo, mladost gostuje najzad kod nas. Dakle, prvo ćemo da pitamo Dejana, s obzirom na to da je savjetniku za mlade u lokalnoj samoupravi, dakle, o kakvoj je saradnji reč? Pa, saradnja lokalne uprave i Divca već neko vreme teče. Kroz projekte koji su bili usmereni na mlade sa sela, odnosno preko poljoprivredne škole naše. A sada konkretno Divac je pozvao lokalnu upravu da se uključi u nešto što je stvaranje lokalnog omladinskog fonda. Krajem prošle godine je potpisan memorandum o saradnji kojim je to definisana ta saradnja i ovo je bitno da otvara mogućnost za mlade negde gde lokalne uprave nemaju, sve lokalne uprave, pa tako i Prokuplje. Lokalne uprave, naime, mogu da raspišu pozive za udruženja građana, znači za zvanična pravna lica i postupak odobravanja projekata traje, koliko traje konkurs, sve to kako ide. Međutim, ovo je jedna nova mogućnost za ideje mladih, za neformalne grupe, za jednostavnu ekipu, neku koja se zna, koja ima dobru ideju, da do takve realizacije i dođe. Znači, neka nova podrška, ono što nedostaje lokalnom upravama i zahvaljamo se Fundaciji Divac, Ana i Vlade Divac, koja je prepoznala lokalnu upravu Prokuplje kao potencijalnog partnera, obratila se, mi smo to naravno prihvatili i otvorili mogućnost da se mladi prijave, mladi koji su prijavili danas čine fond, o tome će oni više. Dobro, samo da vas pitam, prethodni projekti koji su finansirala Fundacija Ana i Vlade Divac, odnosili su se uglavnom na poljoprivredu, je tako, a sad se odnosi... Da, bilo je to vezano sa poljoprivrednom školom i kasnije podrška mladim za razvoj nekih svojih ideja na svojim gazdinstvima. A to je sad sve objedinjeno? Ili ovo nešto novo? Ne, ovo je poseban projekat, ovo je posebno, ovo je nešto novo. Prvi put? Prvi put, pet lokalnih uprava je podržano u Srbiji, među njima je Prokuplje i tako. Pa dobro, eto, dobili smo čas, samo je petu upravu u Crnoj. Naravno, priliku. Nina, vi ste članica odbora, tako. Šta nam možete reći o samoj fondaciji? Ovako, fondacija Ana i Vlade Divac je osnovana 2007. godine povodom dugogodišnjeg humanitarnog rada u Sjedinjenim Američkim Državama, Ana i Vlade Divac. Formirana je takozvana HOD humanitarna organizacija. Nas troje i još dve članice odbora smo na teritoriji Prokuplja, koje trenutno, nažalost, nisu prisutne. Bio je raspisan javni poziv kome smo se mi odazvali, pa da kažemo, malo smo bilo zainteresovani, društvo povuče, sve je to bilo onako vezano i spontano. Odnosno, krajem novembra mi smo išli na višednevni, kako da kažem, trening gde smo prošli tu glavnu obuku. Tu smo naučili sam, odnosno, šta zapravo, koja je naša uloga u samoj fondaciji, odnosno u našem timu za Prokuplje. Naučili smo kako trebamo da formiramo, kako da pomognemo o formiranju ideja za lokalnu zajednicu u Prokuplju, kako da ocenimo projekat koji će biti realizovan. Imamo znači 7 projekata koji mogu biti, odnosno imamo fond od 1000 evra za svaki, odnosno 100.000 dinara za svaki projekat koji će biti realizovan. Dobili smo, kažem, neku skalu po kojoj se ocenjuju ti projekti i naš odbor, ukupno 5 tima i biraju zapravo koji će... 5 članova u timu, da. Biraju koji će zapravo projekti biti realizovani u Prokuplju. A da li vaš odbor i pomaže mladima sa savjetima, nekom, mislim... Naravno, da. Imamo našu stranicu DOF Prokuplje na Instagramu, takođe i na Facebooku, na stranici javnoj...
na internetu može se naći i projekat gdje je zapravo raspisan konkurs. Tu smo za sve, za sva pitanja i za sve nedoumice koje možemo da rešimo. Dobro, Nemanja, kažete nam šta je cilj samog projekta? Pre svega poštovanje vama i vašim gledalcima. Ovako, cilj projekata je napokon imamo jednu pozitivnu i dobru stvar za naš grad, koja je jako bitna, gdje animira mlade ljude od 18 do 30 godina, gdje treba da se podstaknu, znači u što većem broju da se prijave, da se napišu projekti, da se daju dobre ideje. Generalno mogu da kažem ukratko neke ideje, na primjer neki park za street workout, neke klupice, tipa neki nešto vezano za školu, bilo šta, da li je neka biblioteka, da li je neka ćoška, bilo šta, nešto se odradi, zato što u projektu imamo, kao što je koleginica Nina rekla, 100.000 dinara. Mi smo u proteklih mjesec i po dana imali po gradu, postavili smo štand, pričali smo sa građanima, bili smo po školama, znači poljoprivredna škola, tehnička škola, gimnazija, medicinska. Išli smo po, znači, prigradskim naseljima, išli smo i po selima, pričali smo s ljudima, što je jako bitno, znači da se glas čuje o čemu se radi, da budu ljudi upućeni što više o tome, da bi došlo do te realizacije. Sad postoji, znači, na DOF organizaciji, znači Ana i Vlade Divac konkurs, gdje može ljudi da se prijave, znači omladina, gdje može da se prijavi, gdje može da se napiše projekt, što je jako bitno. Da li postoje neke smernice kako napisati projekat? Mislim, ljudi, pogotovo mladi, pretpostavljam da nemaju dovoljno iskustva kako napisati projekat. I da li ste vi tu ili se jednostavno mogu voditi tim smernicama na internetu, na Instagramu ili kako? Naravno, mi smo tu, imate naš kontakt telefon na Instagramu, na Facebook stranici, mogu da nas pozovu, da nas kontaktiraju, mi ćemo naravno biti tu sa njima, zato što smo mi tim. Znači, bukvalno svi sarađujemo, tu smo svi zajedno, držimo se toga. Tako da je to u suštini. A ko može konkurisati? Bilo ko, znači... Sigurno, pa dobro, može li konkurisati neko preko 30 godina? Da li može konkurisati? Preko 30... Da, preko 30. Od koja je vremenska dob, to je... Starosna granica. Od 18 do 30 godina, kao što sam na fenu. Znači, od 18 do 30 godina, bez obzira na... zaposlenje ili kako? Da, bez obzira na to. Dobro, kažete nam koliki je maksimalan iznos sredstava na koje ljudi mogu konkurisati? 100.000 dinara, znači. Za jedan konkurs. Za jedan konkurs. Inače, ukupno je 700.000. Znači, ukupna vrednost projekta je? 700.000. Dakle, vi bi trebalo da izaberete 7, je li tako? Tako je. Ili više, ono, sve zavisi ako je manja cifra. Dakle, može na, ukoliko je potrebno manje sredstava, onda može... Tako, ako je po 50.000, može znači 14. Dobro, Filipe, ko odlučuje o tome koji će, narodski rečeno, projekti proći? Pa, da kažem, odbor fundacije iz Prokopilja odlučuje, to jest mi iz fundacije odlučujemo koji će projekti proći, projekti se boduju i tako dolazimo do, kažem, krajnjeg cilja koji projekat prolazi dalje, koji će biti odobren. Koji će zapravo biti realizovan. Realizovan, tako. Vi u stvari ocenjate, zato ste i prošli. Da, tu ocenjujemo to. A na osnovu kojih kriterijuma vi ocenjujete? Pa na osnovu, kažem, funkcionalnosti, dostupnosti, korisnosti da, tako. Ono što treba je bitno da napomenemo jeste da sama suma, kako da kažem, nije namenjena za lične svrhe, već za nešto obuhvatno što će koristiti svima. Znači, nije namenjena za lične svrhe i za ličnu prijavu. Na primjer, nekome treba to i to, to je zabranjeno, to su neke nedopustive činjenice u samom projektu, ali sve okolo, na primjer, u nekim selima, lokalnim zajednicama, nebitno, sve je moguće da se napiše i mi smo tu da to i realizujemo koliko je moguće. Da, detaljnije... Ima na stranici. Da, ima, ili kod vas. Ili kod vas, sve. Dobro, kako ove, Filipe, možemo saznati, u stvari prvo da ispitam dok je traje projekat, prijave za konkurs? Prijave za konkurs traju do 10. februara. A realizacija kreće 10 dana kasnije, to jest kada se svi projekti pregledaju i kada budu odobreni. Ljudi koji podnesu prijavu za projekat bit će obavešteni blagovremeno da li je njihov projekat odobren ili nije. A kako? Kako će ti ih obavestiti? Biće obavešteni putem telefonskog poziva ili maila.
pošto se u prijavama ostavljaju podaci, telefonski broj, e-mail, adresa. I šta je vaš cilj vašeg gostovanja, da kažemo tako, da li da se ljudi što više jave? Pa da, mi apelujemo da se što više mladih ljudi javi, da sarađuje sa nama, pre svega da se družimo, da ulepšamo ovaj grad, jer sitnice krase najlepše stvari, znači ono. Jeste, meni je mnogo. Tako da, mnogo. Bolje što nego ništa, kad već imamo tu mogućnost, zašto da ne iskoristimo maksimum. Da li mogu konkurisati oni koji imaju neke skromne ideje, na primjer da urede učionicu ili da urede parki? Naravno, mi smo dobili ideju za projekat u medicinskoj školi da se uredi kabinet zdravstvene nege uz pomoć nekih lutaka gde zapravo treba za samu medicinsku školu, tako da eto, to je jedan primjerak gde može, kako bi se zapravo mogla napisati taj konkurs, odnosno projekat za školu, za, kako što smo rekli već, lokalnu zajednicu, selo, za životnu sredinu. Za životnu sredinu, da, zapravo. U stvari, mogućnosti su zaista široke, nema veze o čemu se. Su, znači, od škole do sela, parkova, klupica, teretane na otvorenom, sve. Jednostavno, glupa ideja ne postoji, da se odmah razumije. Da, lepo ste rekli. Dobro, došlo je sve. Lepo ste rekli. Dejane, da vas pitam samo, kako uopšte došlo do saradnje između gradske uprave i fondacije Ane i Vlade Divac? Pa Divac je po nekim kriterijima koje je birao lokalne uprave s kojima bi mogao da realizuje ove fondove. Grad Prokuplje je prepoznat od strane fondacije Divac, javili se, mi smo naravno to prihvatili i otvorili ovu mogućnost da dođe do ovakve saradnje, da se mladi jave. Pored toga, grad, osim nekih uslova tih što se tiče mladih, trebalo je da ima i kancelariju za mlade, odnosno u našem slučaju za omladinu, sport i fizičku kulturu, i pozvao bih mlade da ideje razradimo. Znači, oni mogu da dobiju informacije preko društvenih mreža, mogu direktnim kontaktom preko broja telefona koji je na Instagramu i Facebooku sa članovima odbora, ali mogu da dođu i u kancelariju za mlade da razradimo ideje. Znači, ne morate, ja ne znam koliko treba da bude najmanje ljudi, odnosno osoba da bi realizovao projekat, ali možda još neko ima neku sličnu ideju ili neko traži podršku. Znači, najvažnije je da bilo koju ideju probamo da razradimo, naći ćemo načina da... U suštini, jedna je preporuka da se vama obrate, da ćete im pomoći da napišu projekat, da im date smernice, savete i tako. Još samo nešto da kažem, ako nije problem. Ovo je prvi put Prokuplje da je u takvoj organizaciji i ta organizacija će da se nastavi naredne i narednih godina. Tako da, preduhitrim, da. U redu, Nemanja. Rekli smo, dakle, koji su projekti realizovali što se tiče fondacije Ane Vlade Divac. Da li možda imate neke planove, dalje planove, ne samo što se tiče ove fondacije, nego i drugih koje mogu pomoći mladima? Grad Prokuplje dosta pokušava, dosta da ulaže u omladinu. Pa mi se trudimo da koristimo svaku priliku. Znači, sad sve zavisi, nekad se nešto otvori, nekad neka naša inicijativa kasnije naiđe na prijem, na realizaciju, ali u svakom slučaju radi se na tome. Tako da, nadam se, ako mi moramo da se trudimo da sve ono što nam je povereno realizujemo kako treba i na taj način potvrdimo da imamo resurse, da otvorimo neke nove mogućnosti. Neko prati pa će videti i nadam se da ćemo opet i na neki drugi način sa nekim drugim sarađivati. U svakom slučaju, da. Da, i mislim da je ovo jedan od boljih načina kako da se mladi podvrgnu ovom našem pozivu, kako bi pokrenuli Prokuplje. To je naš jedan slogan vezan za stranicu, pokrenimo Prokuplje. Tako da mislim da je ovo super ideja da se da do znanja da možemo sa, hajde kažem, nekom osnovnom količinom da uradimo mnogo toga. Da, ovo je prvi put i treba će sigurno vremena da se taj točak zavrti. Samo još da vas pitam, što se tiče samog projekta,
ko ima pravo da konkuriše, dakle, da li mogu pojedinci, da li moraju biti grupe, ko ima u tom smislu pravo da konkuriše? Pa ovako, kao što smo rekli, mogu da se prijave mladi od 18 do 30 godina. Grupe mogu formirati sami, svoji najbliži, porodica, društvo u školi, nebitno, pojedinci. Ukoliko nemaju dovoljan broj članova, to je od 3 do 5 članova, mogu da se obrate nama, naći ćemo ljude, nije bitno, bitan je samo projekat, da imamo sve ostalo. Ideje najbitnije. U redu, hvala vam puno na gostovanju. Ako imate još nešto da dodate, izvolite. Apelujem da se svi pridruže našem pobjedničkom timu i da učinimo ovaj grad lepšim. I to je to. I boljim. I boljim, apsolutno. Hvala. I da nam mladi ostanu ovde. Sve će to ostati sutra iza nas. Buduće generacije da vide lepotu grada i da nastave tim tempom gde smo mi stali. U redu i da vas naslede onako kako treba. Eto, hvala. Hvala vam još jednom na... Hvala vam. Hvala vam.